Veliki šef dao je znak da suđenje u kojem Ivana Šopić tuži Lepog Miću za izrečene pogrdne reči, drukara, zlice i cinkaroš, može da počne. Nakon što je sudija Mateja Matijević dao uvodnu reč, tužiteljka Ivana iznala je svoje mišljenje. Smatram da je Mića trebalo da kaže da on misli ono što je izrekao, a ne da kaže da narod tako misli i da novinarima stavlja reči u usta, rekla je Šopićeva. Ne želim da mi se preti oče, vikao je Mića. Da sam ja slušala Miću, bila bih veća drukara nego ikada. Bilo bi bolje da sam ga tužila za manipulaciju, istakla je Ivana. Evo, devojka je upravo rekla da je tužba neosnovana. Ovoj devojci treba kurac, ona laže kao pas, govorio je Lepi Mića. Mića je potom obrazložio svoju izjavu da je Ivana Šopić zlobna. Ova mala koja je moralno zgužvana, ponižena, rešila je da svoje nezadovoljstvo leči na meni. Moje mišljenje da je Ivanino zlo satkano od mišljenja njenih drugarica. Evo, da li je Iva rekla da si zla? Pitao je Mića, a Grgorićeva je potvrdila. Mogu i ja sada da podignem ljude sa kojima sam u konfliktu. Ti si dužnik, željan para jer si dužan 500.000 evra. Ličiš na konjušara, spreman si za herbarijum, osušio si se. Pljuštale su uvrede za drugarke.